Evo koja mi je to fobija dijagnostikovana zbog moje rođene sestre. Ja kao student medicine se danas plašim igle. Ovo je bilo fake, ali on uvek pada u nesu. Sad vadi krv. Ova fobija se zove tripanofobija, ima je oko 10% populacije. Sad ću da vam kažem i zašto imam. Budući da su u detinjstvu uglavnom formiraju fobije, meni su se dešavali neki traumatični događaj s iglama. Koji su to događaje, Ivana? Ne znam ja. Moja mala 3 godina mlađa sestra me stalno bockala čijodama. Ne znam samo kako je to padalo na pamet, ali pošto sam ja bio jači kontant da se tako branilo. Tako da je meni taj strah od igle ostao i do kraja medicinskog fakulteta. Verujte mi kad vam kažem da se više plašim igle nego da doći da me koljete nož. Sad kad se ovog setio, nije mi žao što ovu malu zatvarao ispod kreveta. Zato ona ima klaustrofobiju. Kvit. Sad ću da te ubušim.